sada idemo slikom do Beogradskog dramskog pozorišta. Glumci su ponovo na sceni, probe se svakodnevno održavaju, a iz ove ustanove najavljaju niz predstava koje ćemo imati prilike da gledamo u narednom periodu. Naša Branka Lasković je trenutno tamo. Branka, koja proba je trenutno u toku i šta očekuje publiku u narednom periodu? Evo, upravo se nalazim na probi predstave Bali. Moram malo da tiše pričam da ne bismo smetali glumcima jer je proba upravo u toku. Pored mene je Miodrag Radonjić, glumac u ovoj predstavi. Miodrag, imala sam priliku da malo vidim kako izgleda predstava. Čini mi se nekako mnogo emotivna, dramatična, kompleksna. Jeste, mislim, jako je slojevita, sigurno. I što si rekla, emotivna. Veliko je zadovoljstvo što radimo sa rediteljem koji je Diego Di Brea, koji je čovjek koji ima mnogo više iskustva od nas u radu po evropskim pozorištima. Mislim da je on donosi, barem ja sad još uvijek nisam susreo sa takvim radom, i mislim da on donosi neki evropski izraz pozorišni koji ja lično nisam još iskusio. Tako da mi je jako prija da radim sa njim i da učestvujem u ovom procesu. Vidimo, ima i dosta muzičkih elementa. Pa dobro, ovo je, da, ja igram Mekarta, to je na neki način lik koji pokušava da spase Bala od njegove sobstvene samodestrukcije. Tako da, onako, ima dosta i tih muzičkih momenta i mislim, Brecht je generalno pisao i te poetične delove, zapravo možda i ceo komad njegov je više poezija nego dramsko delo. Hvala ti, neću te više zadržavati. Hvala ti na izdvojenom vremenu. Srđane, Beogradsko dramsko pozorište je ponovo nekako punim kapacitetom radi. Jesmo, ja to sad malo slabije čujem. Punim kapacitetom radi. Punim kapacitetom sam čuo, dovoljno mi je bilo. Jeste, mi nismo prestali da radimo. Bez obzira što jedno vreme nismo igrali predstave, mi smo održavali intenzivne probe premijera. Ove predstave, to je Bala Bertolda Brehta, je 27. februara, ali pre toga nas očekuje još jedna premijera, a to će biti povodom dana pozorišta 20. februara, Kišne kapi na Vrelom kamenju u režiji Juka Đorđevića. Mi ćemo i tog dana tradicionalno dodeliti naše godišnje nagrade. Vi stvarno imate jedinstvenu priliku da čujete razne zvukove koje je vaša publika koji se dešavaju ovako na probi. Kod nas je svaki dan ovako, u svim prostorima gde može da se proba. Mi još očekujemo Ivicu Buljana da dođe i da krene da radi predstavu Tihotečenosti Sipi Vlareta Bašovića i Sebastijana Horvata koji će raditi Cement Beograd. Tako da ne prestajemo, ne stajemo. Evo mi recite još kratko za naše gledalce, da li ima karata za gledalce ili su sve rasprodane? Karata još uvek ima, mi predstav igramo od 19 časova, počinjemo sa Crnom kutijom već krajem ove nedelje, tako da izvolite, svi smo suželjeli predstava i teatra. Hvala i vama, najlepše na istom vremenu. Evo toliko iz Beogradskog dramskog pozorišta. Predstava Bal, koju ste imali sad priliku da vidite delić probe, je premijera 27. februara. Već sve ostale predstave možete naći i na sajtu ovog pozorišta. Hvala, Branka, na svim informacijama i tebi i tvojim sagovornicima. Mi moramo, ne smemo da te pustimo, nećemo, još ćemo da pričamo. Bio nam je Jugrad Ivojević ovde i ono što smo mi shvatili, otkako je on direktor pozorišta, da je nekako neki holivudski, američki biznis princip uveo i shvatio je da je nekako ta fuzija talenata i ljudi sa ovih prostora najbolja kada je domaće pozorište u pitanju. Najavio sezonu i svi ih čekujemo. Nekako su ljudi u pozorištu i ljudi koji se bave pozorištem najotvoreniji uvek bili za saradnju. Prve, posle ratova 90-ih, prve stvari koje su se razmenjivale između, to je bila kultura. To su bila pozorišta koja su išla da gostuju i njihova pozorišta da dolaze ovamo. Tako da on je inače tu svoju viziju proširio kad je došao u Beogradsko dramsko pozorište, odmah je došao sa tom vizijom da od Beogradsko dramskog pozorišta između ostalog srpskog napravi i jedno vrlo važno regionalno pozorište. Zato je napravio saradnju sa svim glavnim gradskim pozorištima u regionu.
I kvalitetnim ljudima izgleda. On je to nama rekao da... Podgorica, Sarajevo... Kao trener, pa možeš sad da biraš da ćeš Real Barcelona ili već kako, tako da... Pa jeste. Imate jednog radita Šerbeđu koji igra na sceni Beogradskog dramskog pozorišta. Imate predstavu koju je Lenka režirala, koja će da se igra... Ruzin Prilizi, Ozen Grabarić bio ovdje kod nas. Lenka je bila naš gost. Ali meni je bilo, recimo to moram da kažem, bilo mi je... Moj prvi glavni utisak da će ta njegova stvar da uspe, pošto je on održao jedan sastanak sa ansamblom kad je došao, mi se pričamo u jugu. Pričamo kao u dnevnoj sobi. Organizujem sastanak sa ansamblom i ispričao je svoje namere i sve to, i to je sve toliko, kako da kažem, ambiciozno zvučalo da je malo verovatno da sve to može da se ispuni. Onda recimo mjesec dana posle toga, konferencija za štampu. Dugačak sto u holu Beogradskog dramskog pozorišta. Najbolji reditelji iz regiona sede svako sa svojim tekstom koji će da radi. Dva nemačka, jako najtalentovanija, najperspektivnija mlada reditelja. Jugoslavija? Da. Sede i pričaju pisci i pričaju o tome šta će da rade. I ti kad pogledaš taj stoj ko je tu sedeo za tim stolom, to je stvarno... Aleksandra malo pre rekla i to je ubacila se u futbalski žargon, on pričao Barcelona i tako dalje. On je tako rekao. E, kad su ti Barcelona i svi ti timovi veliki, oni imaju dobri igrače. Kažu jedni špic ili napad ove sezone Beogradskog dramskog je ova predstava u kojoj... Bertolt Brecht. Bal. Tako da... I Slovenac. Veliki pisac, jedan od... trenutno najvažnijih reditelja, neću da kažem najboljih, ja ću da kažem najvažnijih reditelja u regionu Diego de Brea i Miloš Biković u glavnoj ulozi, on igra Bala, to je spoj, ne, kažem, da ovo je štih odmah. Kecane 11. Kecane 11. Da, da, to je ono što je rekao, Real Barcelona izabereš najbolje. Jeste, imaš Ronalda, imaš... Tako je, kako se zove na klupi? Pa, ovaj... Sve jedno. Da. Te sam kaže Mourinho nije davno. Kako idu pripreme? Kad se očekuje? Šta će da bude? Imali smo malu pauzu u probama jer je Diego morao nešto da se vrati u Sloveniju da završi, pa smo nastavili pre neki dan. Probamo 4 sata pre podne, 3 sata posle podne. Znači radi se? Da, da. Kako se radi? Sino sam zaspao. Kad sam došao kući, kao top. Jedva me sat probudio jutros. Radi se jako... To je nemački princip. On uopšte ne deluje kao Slovak, on kao da je Srbin. To je neverovatno. A kako je zasuku tako rukavima? Neverovatno, uopšte ne deluje. Znači, niti je hladan, ono što kako mi zamišljamo Slovenca. Ma potpuno je, kako da kažem... Slovenaca greško. Doduše, njegova krvi nije baš slovenačka, Diego de Brea. Da, imao neke Španije. Imao neke, tako je. Vrlo je energičan. Ideje su mu... jako dobre, mislim, ne bih umeo da vam opišem šta ćete gledati, zato što je to sve jedna stvar jakog doživljaja. Vidjet ćemo. Onda bar da kažemo kad ćemo gledati. Kad se očekuje premijera? 27. februara. Dobro. Igra se 27. i 28. prvi i drugi mart. Mi igramo po blokovima. Da ispratimo februar u velikom stilu. Beogradsko dramsko uopšte nema koronu kao opravdanje sve vreme gruvate, sem kada to baš nije bilo moguće. Tako da to je još jedan razlog da kažemo kapa dole, ljudi. Imali smo mi i razboljevali smo se.